Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak koji glasi izračunaj vrednosti nepoznatih članova proporcija. Poda imamo proporciju 6 kroz x da je jednako 3 kroz 5. Ova proporcija je bukvalno ista kao da ste videli proporciju 6 prema x jednako 3 prema 5, pošto razlomačka crta ili znak podeljeno je jedno te isto. Ali kad ovako dobijete razlomak, on se rešava tako što množite ova 2 da je jednako sa ova 2. Ja ću prvo množiti, naravno, da mi sa leve strane budu trojka x, dakle množit ćemo ovako unakrsno 3 puta x, dakle bit će 3 puta x da je jednako 6 puta 5, odnosno x će biti jednako 6 puta 5 kroz 3, x će biti jednako, skraćujemo ovde trojku i šesticu sa 3, ovde će ostati 1, ovde 2, x će biti jednako 2 puta 5, to je 10, pa kroz 1, x će biti jednako 10. Pa sada kada mi vratimo to x jednako 10, ovu našu proporciju, dobit ćemo da bi ona trebalo da izgleda 6 prema 10, da je jednako 3 prema 5. Možemo reći dakle da je ova proporcija tačno urađena, jer 6 prema 10 ima isti odnos kao 3 prema 5. Ako ovaj razlomak skratimo sa 2, dobit će se takođe i sa leve strane 3 prema 5. Sad imamo ovde zadatak pod B. Opet ga radimo na isti način, dakle, unakrsno množimo ove razlomke, a to je, ako ne želite ovako preko razlomaka, neko želite sa znakom podeljeno, bi bilo isto kao da ste napisali x minus 3 prema x plus 2, da je jednako 6 prema 21. Sve je jedno, ali ja ću raditi ovako. Znači, prvo ću množiti 21 puta x minus 3, da je jednako 6 puta u zagradi x plus 2. Množimo sada svaki sa svakim. Znači, bit će 21 puta x plus 21 puta minus 3, da je jednako 6 puta x plus 6 puta 2. Odnosno 21 puta x, to je 21x, plus 21 puta minus 3, to je minus 63, da je jednako 6 puta x je 6x, plus 6 puta 2, to je 12. Sada 21x prepisujemo, a ovo 6x koje je plus 6x prebacujemo sa leve strane i ono će promeniti znak, postaće minus 6x, a ovo minus 63 prebacujemo sa desne strane, menja znak, postaće plus 63 i plus 12, ovo prepišemo koje je već bilo sa desne strane, 21x minus 6x, to nam je 15x i to je jednako 63 plus 12 je 75, x će biti jednako, ovde nam je znak puta, x će biti jednako 75 podeljeno sa 15, x će biti jednako 5. I sad samo to x ubacimo gore u ovu našu proporciju i dobit ćemo da je, ajde, pisat ćemo ovde 5 minus 3 prema 5 plus 2 jednako 6 prema 21, odnosno 5 minus 3 to je 2, kroz 5 plus 2 to je 7, da je jednako 6 prema 21. I ako malo bolje pogledamo, ova proporcija je tačna jer ako ovaj drugi razlomak 6 kroz 21 skratimo sa 3 i brojilac i menilac, dobit ćemo 2/7. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.